Mi već sad imamo situaciju da u ovim delovima opština elektrodistribucija ne može da prihvati nove priključke za struju, nema kapaciteta, da ulazimo u 21. vek, da ljudima ne može da garantujemo osnovnu stvar, a to je struje. Ovim ćemo to ispraviti u 24 meseca, projekat od 28 miliona evra, pre svega IBRD-a, a onda i nekih sopstvenih sredstava, da ovo zaista napravimo i da ovaj deo Beograda, onda i samim tim i ostatak Beograda malo rasteretimo, da u onim teškim vremenima, pre svega u zimskim periodima, više nemamo probleme koji nam se stalno javljaju. Inače, naša ideja da u Beogradu što više ovih kablova koji vise po dalekovodima stavimo pod zemlju i iz ekoloških razloga i na taj način dobijemo zemljište koje sutra možemo da koristimo za nove infrastrukturne projekte i razvoj grada.